ima neka posebna tema kada je beogradska publika u pitanju, kada nastupaš pred njima? Doza odgovornosti veća nego bilo gde sigurno, da, nekako je to valjda i prirodno i normalno, obzirom da sam rođen i beograđanin, nekako je beogradska publika uvek nekako najbliže srcu, ajde da kažem, bez obzira što naravno imam širom sveta, mogu reći, dosta publike, ali ovde su možda i najzahtevniji. Ovo je festival mladih, da li se ti osjećaš mladim i da li je veća odgovornost pevati mladim ljudima? Ja se uvek osjećam mladim, Bože zdravlje da ću se uvek tako i osjećati. Svakako bi sam prilikom zahvalio kancelariji za mlade na pozivu, da učinim evo na ovako divnom festivalu. Njima je ovo, koliko znam, prva godina i prvi put se nešto ovako rešeno u Beogradu. Pogotovo što se rješava u stvari na Kalemegdanu lokaciji, tako da se nadam da će dugo godine trajati. A ja ću se truditi da svoju mladost održavam upravo za ovakvu festivalu. A kada smo kod mladosti, kako ti pamtiš svoje tinejdžerske dane? I je li... ovako, dolazeći na raznorazne koncerte, između ostaloga, najviše na svoje. A jedna od tvojih novih pesama zove se Kreška. Pa imaš li Kreša kao život i koje Kreška? Imam ih, naravno, kao i svako od nas što ih imam. Međutim, neke koje su malo ozbiljnije, drugim se da ih ne ponavljam, ali neki jesmo se ponove, nije ništa. A da li bi neku onako podelio sa nama, da nije toliko privatna, opet da je zanimljivo? Vidi da sam mlad, kao što sam možda večeras ljudi, možda bih ti rekao. A kada su ti tinejdžerski dani u pitanju, da li tad postoji neka anegdota da si se kasnije vratio kući, da su te mama i tata izvrnili, da si neko možda prvo ljubavi pevao? Da, znaš šta, iskreno budem, jesu bili malo ovoj stroži roditelji i smatram da su dobar posao radili što se vaspitanje tiče brate i mene, tako da sam zahvalan na tome i definitivno ću se ja držati toga, pretpostavljam što se moje naravno imaš brata ili sestru da ga voliš najviše na svetu, što je slučaj kod nas. To je neka zaista neopisiva najveća ljubav. A što kažeš mlade? Da se bore za ono što žele, vole i što sanjaju, to je ovaj prva i osnovna stvar. Druga, vjerovatno disciplina, jer ja se nekako sve vrtim oko discipline i to je ono za bilo što se bilo osnovno, što je jako bitno stavno, tako da, a sve ostalo kažem kako sanjaju i kako mašaju. Pa da, ovo bi trebalo da bude neka blaga najava, ajde da kažem, koncert večeras poklanjamo ljudima da uživaju ovako, da kažem, u nekom letnjem periodu, a verovatno će se to desiti nešto, da kažem, ili u zimskom ili u nekom tamo prolećnom. Tu je Ivana, ti sam videla njegovog brata, jel te on podržava i da će ovako nazvati, ali voli da dođe? Da, pa on je verovatno tu ili će tek stići, tako da, da, pogotovo kad su koncerti u Beogradu, to se... Tako, jer tako izgleda jedan vaš izlazak, jel...